Konkretno crtam od kad sam dobio svoju prvu grafičku tablu 2020. A konkretno prošle godine sam odlučio da se bavim stripom. Pošto konzumiram dosta medija, da li su to knjige, stripovi, muzika, i jednostavno htio sam da sve svoje ideje prikažem u jednom delu. Strip je bio savršen način da iskažem svoje ideje, tako da sam se odlučio za strip.